Čija ekonomija je ipak najviše uzdrmana i zbog čega se svi ovi biznisi gase? Jasno je da je evropska ekonomija najviše uzdrmana zbog bliskosti tog konflikta u Ukrajini i konkretno i zbog čitavog ovog tumbanja tih lanaca nabavke koji su praktično uništeni preko noći invazijom Rusije na Ukrajinu. I sada sve te stvari, znate kako dobar dobavljač koji je u biznisu, koji je u poslovanju, dobar dobavljač je zlata vredna. Znači, ta firma vam obezbeđuje robu po povoljnoj ceni, na vreme, na pravi način. Zameniti takve dobavljače je izuzetno teško. Sada je taj proces traje u Nemačkoj i drugim ekonomijama Evrope. Kako će se i kada će se to završiti, to iskreno niko ne zna. To su procesi koji traju, znate kako, ako vas je neko snabdevao 30-40 godina, sada naći nekoga je veoma lako, ali po daleko većim cenama. I to je, odatle imamo i dalje ove inflatorne pritiske, koji se odmah, da kažem, šire tu ekonomsku krizu. Jedan od efekata krize je naravno da ljudi jednostavno gube poslove i da se firme zatvaraju zbog neprofitabilnosti. Ono što inflacija uvek uradi, sve te marginalne firme koje su se borile, koje su bile na ivici profitabilnosti, jednostavno gurne, što kažu, sa litice. Jedina dobra vest u takvoj situaciji je ako brzo rešavate inflatorne probleme, što ne rešavamo ih lokalno, ne rešavamo ih brzo, niti hrabro, ni na evropskom nivou, i to je osnovni problem. Znači, vi ako brzo podignete referentne kamatne stope, određen broj firmi će bankrotirati. Te firme koje bankrotiraju su i onako bile na ivici produktivnosti, tako da ciklus se završi za godinu, dve, i onda svi ti ljudi se prekvalifikuju i rade neke produktivnije poslove, tako da uvek posle kada na pravi način ishendlujete problem, vi obično iz tog problema izađete jači, tako i u ekonomiji. Nažalost, ako razvlačite priču, ne rešavate problem, stavljate flastere na neke ozbiljne rane... Kad tad će pući? Kad tad će pući. I to i jeste konkretan rezultat. Ali ne stradaju samo mali. Evo, kažete, kada se desa ovakve situacije, stradaju i veliki. To dokazuje upravo i Nemačka, koja je u velikom problemu u ovom trenutku, kažu, u recesiji, i pretrpela je sve posljedice dešavanja i rata u Ukrajini i koronavirusa, svega što se dogodilo na globalnom nivou kao najjača ekonomija Evrope. A neki od najpoznatijih nemačkih brendova su upravo i zatvorili svoje poslovnice i u pitanju su giganti iz različitih industrije, iz različitih oblasti, od prehrambene, farmaceutske, pa najstarija Mesara koja je bila zatvorena u Nemačkoj, i modnoj industriji i tako dalje. Mnogo njih. Dakle, ne trpe samo mali, trpe i veliki. Pa trpe svi, trpe jednostavno čitava ekonomija, jer taj sistem kada inflacija raste, pa rastu samim tim i referentne kamatne stope. Znači, svi ti projekti, sve te investicije koje su u jednom trenutku bile isplative, danas nisu. Ali prolaze kroz isto i veliki i mali, odnosno da li je isti slučaj popadanja i kod malih i većih? Šta se desi kod većih? Kod većih je jednostavno potrebno malo duže vreme dok ne bankrotiraju. Manje firme jednostavno nemaju pristup svim finansijskim oružjima kojima imaju pristup veliki, i onda jednostavno kod velikih se to prolongira. Znači, ta muka traje duže i jednostavno treba im duže da kolabiraju. Tako, mislim, imamo velike probleme sa bankama takođe. O tome treba pričati u Americi, u Evropi i tako dalje, zato što jednostavno inflatorni pritisci i povećanje kamatnih stopa neminovno će oterati u stečaj veliki broj banaka. To moramo očekivati. Kada pominjate već banke, hajde da ih i mi sada otvorimo pitanjem. Nekako je taj efekat kao one domine, kada se u jednom sektoru, odnosno u bankarskom sektoru, u nekom delu sveta desi problem, on se odražava i na druge. Pa tako je Evropa strepela svojevremeno od bankarskog cunamija, kada je upravo u Americi došlo do zatvaranja nekoliko američkih banaka. Kakva je sada situacija? Da li treba možda se brinuti da će tako nešto se desiti i u zemljama Evrope? Pa, situacija je dalje teška. Mislim, postoji u Americi nekih, ja mislim, jedno 10-15% banaka, realno da nema te pomoći države i novog štampanja novca, ne bi bila žive. Mislim, to je realnost. Sada, kako želiš da, ja sam uvijek za to da se neprofitabilni što prođu kroz mukotrpnu terapiju bankrota, ne bi li se, kažem, izlaši na drugu stranu jači i bolji, zato što moraš da prekvalifikuješ ljude, zato imamo u svim zemljama pomoć kada ljudi ostanu bez posla, da 3 do 6 do 12 meseci imaju određenu pomoć dok ne nađu nova radna mesta i dok se konkretno ne prekvalifikuju za ono što je ekonomiji potrebnije u ovom momentu. Problem sa Evropom i generalno sa Nemačkom i velikim firmama, naročito u velikoj industriji, je to što su se oslanjale na izuzetno jeftine energente.
kojih više nemaju. Znači, vi određene firme, velike hemijske industrije, često i do 60-70% njihovih troškova čine energenti. I sada svaki pomak mali jednostavno u toj kalkulaciji profita pravi veliki haos. Tako da li su samo i energenti? Čitali smo da je i ulaganje novca, odnosno opredeljivanje dela novca i to velikog dela novca iz budžeta Nemačke upravo za rat u Ukrajini takođe uticao na pad ekonomije i upravo propast ovih velikih kompanija. Pa apsolutno, oni imaju sada to što kažu duplo golo, sa ovamo propadaš, a sa druge strane ovde moraš da trošiš novac na neki rat jer si se tako politički opredelio. Zato imamo sve više protesta na ulicama, ljudi su nezadovoljni, videli smo u Slovačkoj se, imali smo izbore, gde je jasno da je Fico opet pobedio, koji je jasno za uspostavljanje mira i nije za dalje naoružavanje Ukrajine. Tako da situacija se komplikuje iz dana u dano. Naravno, mi smo imali koronu, imali smo ogromnu pomoć manje više svih država sveta ekonomijama. Pomogli su tako što su oštampali novac. Nama je bilo potrebno onda 4-5 godina da taj novac prođe kroz sistem. Nažalost, ovaj rat je došao prošle godine kao neka vrsta kriznog šlaga na tortu koji je jednostavno gurnuo sve te procese da se odviju brže i da jednostavno cene podivljaju i da mi budemo u ovoj krizi u kojoj smo se našli. Zadržala bih se još malo na pričama iz bankarskog sektora, ali one banke koje kod nas posluju i kada vidimo da se poslovnice zatvaraju, kada vidimo da se banke pripajaju jedna drugoj, da li to treba da nas plaši? Dakle, kako situacija u tom smislu se razvija? I da li mislite da može da bude još upravo tih pripajanja koje će nas... Ma, pripajanje nisu problem, to nije problem. To su racionalne ekonomske odluke kada jedna banka odluči da kupi drugu, to tu nije sada, naravno, bilo bi loše da se, ne znam, koncentriše moć bankarska u 2-3 banke, to bi bilo besmisleno, ali nismo u toj opasnosti, čak što više imamo verovatno i suviše banaka nego što nam je za ovu. Znači, nema brige. Sa te strane nema brige. Gde ima brige je da su banke, svi moji prijatelji koji sedi po upravnim odborima, još su mi za novu godinu rekli da su ozbiljno zavrnuli slavinu što se tiče izdavanja kredita. Tako da imamo sad ovo još jednu meru Narodne banke koja je ograničila te kamate na 4%. To je šminka. Te mere nemaju nikakav efekat zato što nisu strukturne. Te mere su samo... Znači, to će neko da plati. To što ste vi ograničili, da neko sad ko je uzeo kredit i potpisao varijabilnu stopu i prihvatio taj rizik, mi ćemo svi zajedno platiti trošak svih tih ljudi koji su uzeli te kredite. Iako nismo podizali kredite, po meni to je totalno nefer. To, mislim, ko je preuzeo rizik, on treba i da trpi. Mislim, ako treba neko... Ali moramo nekako da obuzdamo banke upravo u toj visini kamatnih stopa, jer su krediti postali nepodnošljivi. Ma, to su iluzije. Nema tu obuzdavanja. Mislim, to su privatne firme koje imaju pravo da stvaraju svoju unutar. Mislim, sve su one regulisane od strane Narodne banke Srbije, rade pod veoma konkretnom i striktnom regulativom i jednostavno, ali su slobodni da kao svaka firma formiraju cene. Ako vam se ne sviđaju te cene, vi odete u drugu banku i ta banka bankrotira. Ali kada odete u banku, vidite da... Jer su nekako uslovi u svim bankama. Pa isti su, pa zato što vam to govori, šta vam to govori? Pa da je to tržišna cena. Kada odete i vidite da neki frižider košta svude manje više isto, 2-3%, to je tržišna cena. A da li je baš tržišna cena? Uvek je ta tržišna cena. Pitanje da li nama odgovara tržišna cena? Evo, ja svakome nudim, ko nije u biznisu, znači, date otkaz na ovo radno mesto, uđete u biznis frižidera, ponudite ih 5% jeftinije i obogatite se, je li tako? Samo je problem, ne možete da ih nabavite po ceni da budete profitabilni. To je iluzija. Ljudi koji nisu aktivno u ozbiljnom velikom biznisu, jednostavno te procese, nažalost, ne razumeju. I oni misle, aha, sad je u inflaciji prilika da se ja obogatim. To je iluzija. Ljudi se, firme se bore da prežive, bukvalno. A ne da se obogate. Znači, inflacija je trenutno globalni sistemski problem. On nije problem srpskih trgovaca koji su odlučili da se na grbači naroda obogate. To su iluzije. Idite, u ostalom, otvorite malu trgovinu pa ćete vidjeti kako ćete proći. Jedva ćete preživjeti. Mada neki ne bi bili saglasni sa vama kada vidimo kako postoju veliki trgovinski lanci, kako su se udružili i kako sada negde i država mora da interveniše, da obuzdava cene, da nudi bolje cene, koliko god da nekom izgleda smeše. To je sve šminka. Šminka, kao što kažete. To je apsolutno šminka. Ja kažem, evo, otvorite veliki lanac pa ćete vidjeti kako je poslovanje u trenutnim uslovima. Poslovanje je izuzetno teško. Izuzetno teško. Znači, veliki kupci vam ne plaćaju na vreme, banke. Pa zato što vam banka duplo veći vam je kredit s kojim ste, na primjer, isfinansirali da napravite tu radnju. I sad umjesto da plaćate 5.000 eura, vi plaćate 10. I dovde ste.
a vama je marža i dalje ista. To su iluzije da su oni u inflaciji povećali marže. To je glupost notorna. Ne možete da preživite. Ovaj otvori, u ostalom šetite se Beogradom pa vidite koliko radnji. U svakoj ulici imamo po pet radnji. Sve su te radnje konkurentne. Vi ne možete smoki da nađete odjednom upola cene negde. To je iluzija. Zato što su ti ljudi jednostavno sve te mere neko mora da plati. To, ti iluzija da ćeš ti, da će neki da političar sedi i kaže to, i kao rešio problem. Ha. Mislim, pa ljudi, pa taj čovjek bi dobio Nobelovu nagradu za ekonomiju u ostalom. Ovo je problem koji mi imamo hiljadama godina. Inflacija je tu kao problem, milenijumski problem. Sigurno ga neće, balkanski. Pa, ali vidi, pa nećemo ga naći. Znači što ga nećemo naći, ne znam, u Hrvatskoj, Makedoniji, vidite, u Crnoj Gori, evo, Crna Gora, isti po političke mere. Na 100 plus proizvoda stavili smo cene i rešili smo problem. Ništa nećete rešiti problem, zato što ćete imati nestašicu tih proizvoda. Naši proizvodi koji se proizvode u Srbiji, u Crnoj Gori, koštaju jeftinije i kada god ljudi koji žele da uporede te cene, to objave na mrežama, možemo da se uvek iznova i začudimo kako je to moguće. I pominjete smoki, nećemo ga naći nigde upola jeftinije, ali ćemo se začuditi da košta abnormalno za taj proizvod. E, tu nema kontrole, upravo... Nema kontrole, slobodne. Zemljama u regionu. Tako je. Pa vidi, ja kažem, sedeš u kola i kupiš smoki tamo. Znači, to su troškovi poslovanja. Ja vam kažem da, na primjer, smoki u Srbiji u manjim mestima su, na primjer, u manjim mestima odete u neko selo i kupite proizvod, kupite meso daleko jeftinije nego u Beogradu, na primjer. Ali je muka, neće, ne živimo više taj život da sednemo u auto pa da jurimo, ne znam, polutke i prasiće i tako dalje. Mislim, neki ljudi to i dalje rade, pa prođu bolje. Znači, ne može, jednostavno, ne postoje veštačka rešenja, inflacija. Volela bih samo da... Samo iluzija. Plati samo šta je problem, plati neko drugi, a ne one. Znači, vi uzmete kredit, preuzmete rizik, dođe inflacija, vi, ajmo stavimo ovo da ne plati ta grupa, nego da plate svi građani. To je nepošteno. Što si uzimo kredit po tim uslovima? Ko ti je kriv? Malo nam je vremena, voljela bih da pomenemo imenom brendove koji su u krizi, čije se radnje, odnosno poslovnice, zatvaraju, jer nas to iznenađuje kada smo kupci upravo u tim radnjama, H&M, Orsay, Scotch & Soda, Zapata. Dakle, kako je moguće da, ako nam na izgled deluje da je sve u redu i da se tu neki promet dešava, oni imaju tu krizu? Da za kraj razgovora objasnim... To je savršen primjer kako je tu te velike firme samo prave ogromne pare u inflaciji. Ne, svima je... A da li neko profitirao od rata u Ukrajini i u ovom trenutku? Kako nije proizvođači oružja? Neverovatno. To je sektor koji se ubio od para. A neke druge industrije? Pa ima neki drugi, ali su totalno sekundarne, ali kada je vreme rata, znači poslednjih 3 meseca imamo najveći nivo prodaje oružja u istoriji čovečanstva. Kako po komadima oružja, tako i po novčanoj vrednosti. Znači, sve te firme u Rusiji, u Americi, u Evropi se bogate neverovatno. Jer neko stavio jer neko limitirao cenu klašnjikova ili neke bombe. Ali je bitno da smo stavili, da smo limitirali cenu parizera, to je najbitnije. Hvala vam. Dobro, za neke osnovne stvari moramo. Ne kažem da moramo da limitiramo cenu parizera, ali smatram da moramo da limitiramo, ograničimo možda maržu u ovom trenutku, jer platežna moć stanovništva je jako, jako mala i mi ne možemo da isprekamo ove cene. Imaćete samo negativne efekte i to mogu da vam objasnim. Imaćete samo negativne efekte. Da nam kažete samo koga očekuje recesija dalja, a mnogi su i to velike svetske ekonomije u recesiji u ovom trenutku, a koga privredni rast. Može neko da se očekuje boljitak apropo čitave ove situacije? Pa generalno Evropu očekuju i dalje teški dani zbog sve dok traje ovaj rat u Ukrajini, Evropi će biti izuzetno teško, ostatku sveta manje, konkretno Kina i dalje pokazuje rast uprkos nekim kriznim situacijama sa njihovim nekretninama i takođe ostatak Azije će verovatno proći veoma dobro, jer jednostavno biznis polako prelazi iz, da kažem, Evrope i Amerike u Aziju, zato što jednostavno imaju pozitivno demografski bilans i jednostavno svi prebacuju tamo svoje poslovanje. Dobro.